I veliki pozdrav svima ljudi, salama i Lucifer i dobrodošli u moj novi video na mome kanalu. Danas ljudi, kao što možete vidimo, nastavimo je Stambol Guys da igramo sa našim Milutinom i danas ću Stambol Guys da igram vezanih oči da igram šta ću raditi i da li ću nešto raditi, mada čisto sumnjam, ali neću da vidim ništa. Kao što možete vidjeti, ovo stavljam ovako, nema prevara, nema laži i neću da vidim ništa i da vidim šta ću raditi. Tako da, bacite like i subscribe, idemo. Da vidimo šta će Milutin uraditi. Da vidim gdje sam. Ali kraj. Jeste. Da vidimo šta će biti. Bacite like i subscribe za podršku. Hvala vam na pregledima. Hvala vam na 16 subscribera. To meni mnogo znači. Tako da... Mi sad idemo dalje. A da, moram da idem iz početka. Opa. I evo ljudi, sada krećemo. Kraj. Tako da ljudi, to je bilo od ovog mog kraćeg klipa, igrao sam vezanih oči. Ako želite više, pišite mi u komentarima i snimat ću još ovakvih izazova što se tiče vezanih oči. Snimat ću sa Stambol Guysom kako za svaki pad udaram jaja u glavu, kako sipam brašno i tako da imate veliki pozdrav.